Dobar dan, gospodine Vučiniću. Dobar dan i tebi. I svi mi, evo, mi, evo, ne vidimo se, ali Boga mi svašta ima novog da se kaže. Ovde je glavna tema, dve su, kako da kažem, glavne teme u Beogradu ovih dana. To je Evropsko prvenstvo u fudbalu. I tu ja ne mogu da dam nikakav komentar jer ovaj novi fudbal slabo pratim, ali ima i druga tema, to je događaj u Crnoj Gori. I uglavnom se dele na dve kategorije. Jedna kategorija kaže da gledali smo Dangu pre godinu dana, oni su rekli da je to dole sve prevara i mi znamo, nas ništa nije iznenadilo ovo što se događa, mi smo znali da je Milo zapravo izveo jedan lepi stripočez. I imamo onu drugu kategoriju koja se čudi, jer očekivali su da je to neki veliki trijumf i neka velika pobjeda srpske liste ili već koje čega u Crnoj Gori. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa, znaš kako je, ajde sad si me zbunio s ovim početkom, ja, ono što je najgore, ja nisam, moram da priznam da ja spadam u neku treću grupu koju nisi ovde spomenuo i moram da priznam da sam ja iz nekih mojih razloga bio poprilično nezainteresovan za te događaje u Crnoj Gori, a najviše što mi je pravilo tu nezainteresovanost da su ti događaji stvarno, čini mi se, preforsirani u mediji i ovoj, posebno ovoj Vučićevoj. Tako onaj koji gleda, na primjer, ponekad Pink ili Happy ili koji čita ove Informere ili ne znam šta, njemu je dosta te Crne Gore preko glave. Kad god uključiš neki od ovih tih Vučićevih televizija, nađe se tu nekad dva, tri dežurna analitičara opšte poznate svima, koji sada nabljuju ove u Crnoj Gori Krivokapića i tu ekipu koliko god mogu. Ali što je opet zanimljivo, s druge strane, evo baš sam juče pročitao pripremajući se za ovo, što ćemo da se vidimo, na primjer danas, znači list koji nije Vučićev nego je pod je tako stranim vlasti, oni su imali sad kontra od ovih, znači idu u drugu krajnost, imali su tri kao sagovornika, možda zamisliš da jedna bila iz onih žena u crno, drugi neki forum, ne znam za prava, ne znam koja, treći ne znam koji, gde su svo troje, pazi, uzdigli ovo što su ovi tamo priznali, doneli ovu deklaraciju o Srebrnici kao nešto najbolje što se desilo, kako je Crna Gora potvrdila da je demokratska zemlja, da ide u integracije i tako dalje. Znači, suprotno od ovog. I opet kažem ti, ja tu spadam u neku treću grupu koja za to, pravo da ti kažem, nisam bio ni zainteresovan. Ali stvarno je ovo zavredilo da nešto o tome kažemo zato što su odnosi dve srpske države, Srbije i Crne Gore, na najnižim granama otkad postojimo, čini mi se, na ovim prostorima. Ako se sećaš, ipak su ti odnosi malo varirali od onog dva oka u glavi, što bi rekao pokojni Sloba, do danas da smo postali gotovo, kad slušaš ove političare naše i njihove, da smo malte ne postali neprijateljske države. Sada, po meni, do toga je došlo jednostavno malo, ne bi baš išao da je tu Milo tvorac svega, iako je on tu naravno u pozadini svih događaja, ali čini mi se da je ovdje problem da imamo dva ovna na brvnu koji se tuku i nijedan da se sa brvna skloni, a što je najzanimljivije, oba ovna su Srbi. Jer tamo u stvari imaš jedan deo, kako ja shvatam, izvini, politički gledano u Crnoj Gori imaš jedno pola njih koji su, ajde da ih nazovemo, Crnogorci, i tu su ovi Montenegrini i Šiptari i Muslimani, imaš onu drugu polovinu koji su Srbi. Jer sad je problem taj što su ovi Crnogorci relativno jedinstveni, a ovi Srbi iz Crne Gore su se podelili u dva tabora. Jedan je tabor Demokratski front, to ti je srpska lista za Crnu Goru, znači pod potpunom kontrolom Vučića, gde im govori šta da rade, kako da rade, kada sednu, a kada ustanu. I imaš drugu stranu srpsku, koja je anti-Vučićevo orijentisan, to ti je Krivokapić, i uz njega srpska crkva u Crnoj Gori,
zato što je to nasledno od Antilohija, sad ide na Ionikije, jer je Antilohije bio praktično ipak protiv Vučića. I onda su se, znači, unutar te koalicije srpske dve grupe posvađali na krv i nož. Onako, na krv i nož, i tu evidentno je sad šta su sve jedni protiv drugih rekli, da što bi u Crnoj Gori rekli da to pas s maslom ne bi pojeo, i nemoguće je, pazi, da među njima dođe ponovo do neke koalicije, jer su se stvarno napljuvali, sačuvaj Bože. I po meni razlog svega toga možda sad tražiš na sva mesta, ali mislim da je ovdje Vučić imao jako, jako u svojoj toj srpskoj listi za Crnu Goru, odnosno u Demokratskom frontu, da ga je uništilo, da su mu tu kadrovi jako slabi. Jako slabi, imaš ovih par Kneževića, za kako se zovu, koji su svi u stvari 30 godina izigravali neku opoziciju, a u stvari su davali podršku time što su bili nesposobni ovom Đukanoviću da ostane 30 godina na vlasti. I oni su, svi kad pogledaš njih, i oni su bili jedno vreme za NATO, pa jedno vreme za Srbiju, pa za crkvu, pa protiv crkve. To su ljudi koji, čini mi se, imaju vrlo, vrlo malo ugleda tamo. I to je loša ekipa. Ja bih rekao ovako jednu zanimljivost. Ako si pratio te izjave, jednom je Vulin rekao, a naravno on je programiran da to kaže, da bi Aleksandar Vučić trebao da bude vođa svih Srba u regionu, a ne samo u Srbiji. Znači, on je rekao da bi, a to je, pretpostavljam, bolesno Vučiću neka, kako bi ti rekao, želja najveća, da on okupi sve Srbe, i ove iz Hrvatske, i ove iz Bosne, ove sa Kosova i iz Crne Gore. I on je na neki način dosta dobro uspeo s ovim Srbima iz Kosova, dobro, malo se to poneko i ubio, malo je bilo pretnji, ali napravio je tamo apsolutnu kontrolu tih Srba preko srpske liste. S druge strane, ove u Bosni isto je disciplinovo, jer i Dodik i Stanivuk, znači kogod je tamo, je uz Vučića, međutim Omanu je totalno u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. Tu nije uspeo, jer tu mu se to, kako bi rekao, omanulo. I sad zbog toga, pazi, mi ćemo da imamo jednu tragičnu situaciju za jedno dva mjeseca, kad se bude proslavljala Oluja u Kninu. Mi tamo ćemo među onima koji će da dođu da podrže tu proslavu, da bude i Srbin iz Hrvatske kao predstavnik Srba i Hrvatske, i bit će Srbin iz Crne Gore koji će da predstavlja Srbe iz Crne Gore. Znači, tu je Vučić omano, definitivno propao mu je taj njegov akcija koja je trebala da nešto napravi i u Crnoj Gori i u Hrvatskoj, ali kad smo tu. Znači, u Crnoj Gori je propao, prvo što je najvjerovatnije, ovog Bebu Popovića uzeo kao saradnika, drugo, on je dugogodišnji prijatelj sa Milom Đukanovićem i ortak, i onda je pitanje šta se tu sve valja, ali najgore je što je uzeo ove jednike iz Demokratskog fronta koji ništa ne mogu da urade. E sada vidim da je Krivokapić razočarao mnoge. E sad, ja da ti iskreno kažem, ne znam, nisam to pratio mnogo, ali ako je neko očekivao da će ovi koji pobede, a izgleda da ima takvih, da su očekivali da će sad Crna Gora sada, da, kako bi rekao, reprizna Kosovo, da povuče priznanje, da će da izađe iz NATO pakta, te dve stvari, i da će da ne prizna da je bio genocid u Srebrnici. Pazi, to je stvarno preterivanje, oni to ne mogu da urade zato što i nisu nezavisna država, i niti njega neko pita. Znači, po meni Krivokapić, možda da ga opravdam, da je pokušao da kad su već posle 30 godina uzeli vlast, da ide neki korak po korak i polako da napravi neke promjene. Ipak je napravio tu jednu promjenu, da je izgladio nekako ovu situaciju sa crkvom koja je i donela te sve proteste, ali ne znam, i meni je ta vlast u Crnoj Gori, kao valjda i tebi i svima, jedno teško razočarenje, jer ne znam koliko beše. Ja se izvinjam, ja sam odmah na početku rekao ne, meni apsolutno nije, zato što od početka se znala da su to fingirani protesti,
u režiji određenih struktura, da tu nema baš mnogo, tu su Srbi iskorišteni kao i više puta, tako da nije mene Krivokapić iznenadio, čak mi nije iznenadila količina lakovernih ovde koji su očekivali ne znam šta, jer sama pobeda od tog jednog glasa, evo sad se zaista pokazalo da Milo je to tako lepo uradio, lepo isklizno, i neće on i njegova ekipa ostati između ostalog zapamćeni u istoriji kao izdajnici, kao te jade, kako oni vole da kažu dole, nego jednostavno taj Krivokapić i njegova ekipa. To je sve to bilo za očekivati, prosto da je to bilo fingirano, jer mi volimo da naduvavamo. Kod nas je 200.000, kako se kaže, protestanata, većina od 600.000, mislim, to matematički nije bilo tačno, a ne... Pa dobro, pazi, ako pratiš ti to, ja mislim da nažalost, ajde, moramo da priznamo, mi kao država smo u zadnjih samo par nedelja doživjeli tri ozbiljna poraza. Jedno je što nam je general Mladić osuđen na pravdi Boga, drugo što smo poniženi na ovom sastanku u Briselu, gdje je Kurti apsolutno onako, kako bi rekao, arogantno nas otkačio i brutalno rekao da nikad više nećemo da imamo, niti ćemo da imamo tu zajednicu srpskih opština, a mi smo morali da ćutimo. I treći poraz, onako i to za redu, eto, to je, mislim da sve je stalo u nedelju dve dana, je i ova deklaracija o antisrpska totalno u Srebrnici, koja nas je klepila kao treći poraz. Iako ja sam video neke komentare i slažem se da je u stvari ova deklaracija veći udarac Republici Srpskoj nego što je samoj Srbiji, jer ta Republika Srpska se nekako bori da opstane na ovim burnim vremenima, a ovo što su ovi priznali ili dodali tu deklaraciju je samo je onako još jedan kamen u glavu tim ljudima. A zanimljivo je, ja sam juče pročitao negde da ta deklaracija koju su ovi potpisali u Crnoj Gori, što je jako zanimljivo, nije prošla u Bosni i Hercegovini, tamo ona ne postoji. Zašto? Zato što su se protivili Hrvati, i to oni tamo iz one zapadne Hercegovine, znači one ustaše najveće koje postoje, oni su bili protiv toga. I sad zamisli čudne li stvari, znači ustaše to nisu prihvatili iz naravno iz svojih nekih razloga u Bosni i Hercegovini, a ovi, pazi, u Crnoj Gori, Srbi su to prihvatili. Pa to je stvarno ovako nešto da se čovjek ozbiljno zamisli. Pitanje, ja bih to malo drugačije, jedne ustaše nisu, druge ustaše jesu priznali, to je realnija situacija. Ali ono što mene zanima, zašto stalno zovete ove dole u Crnoj Gori Srbe, to mi nije jasno. To su Milogorci, Montenegrini, ljudi su sve, samo nisu Srbi, oni sami ne žele da budu to. Meni je, moram da priznam, to nije, kako da kažem, to je jedna novostvorena nacija koja nikad nije postojala, nikad ništa nije imala. Slušaj, ja stvarno ne bi više o tome mnogo da pričam, jer nisam kompetentan, jer ja imam odličnog prijatelja, ajde nazovi ga kako hoćeš, ali on je rođen u jednom selu kraj Nikšića. I ja sam dobar prijatelj s njime, pazi situaciju. Pa ne, ali gledaj tu situaciju, nevjerovatnu situaciju. Imaš tu njih dva brata rođena, i pazi, oni su, što je najzanimljivije, u selu koje je do sela Karadžića, gde je Karadžić rođen, susedno selo. I imaš dva brata od kojih je jedan žestoki Srbin, što bi se reklo, žestoki Srbin, a drugi žestoki Crnogorac. Dva rođena brata, pazi, dva rođena brata. I onda se postavlja se pitanje ljudi, je li ovo normalno, pazi, je li ovo normalno? Ja sam lično svedok te situacije, nije mi neko pričao sa strane, znam ljude. I sada kad ti vidiš da su se tamo neki oko Cetinja, razumeš, sada postali Crnogorci, što nikad nisu bili, ja sam sve ove ljude sa severa Crne Gore, koji su stvarno Srbi do kraja, pazi, do kraja, ovi
ja ne znam kako se zove, Plav, tamo nešto, oni jesu, ali s druge strane, pazi, ja sam čuo od ljudi, i opet nisam lični svedok, da je ta srbomržnja veća na Cetinju nego u Zagrebu. Jeste, ako je to tačno, pazi, a verujem da, da i da jeste. Kažem da jednostavno Crna Gora, da ljudi ne razumiju pogrešno, znači, vi kad odete sad u Crnu Goru, srećete se dve vrste ljudi. Srećete Srbe koji su ono pravi Srbi, što ti kažeš, do srži, i srećete ove druge koji su ti Montenegrini, što je ništa. Pazi, oni sami sebe zovu na stranom jeziku, znači svoju zemlju zovu Montenegro, i tako dalje. Mislim, jednostavno jedna besmislena amorfna masa koja želi da bude nešto, i onda izmišljaju istoriju, izmišljaju neke budalaštine koje nikad u istoriji nisu bile. Oni su imali srpsku dinastiju Petrove i Srbi su u ovom veku, pa i, odnosno zapravo u prošlom veku imali tre srpske dinastije, Obrenović i Petrović i Karađorđević, i danas ovi Montenegrini nešto izmišljaju svoje. Tako da oni moraju da mrze Srbe, prosto, jer oni nemaju ništa drugo, to je kao Hrvati, kao, znaš, oni... Ali, pazi, ali ti imaš jedan... Njihovo postojanje je samo na mržnji prema Srbima. Srbi da nestanu, nestaju i oni, oni nemaju smisla drugi osim mržnje prema Srbima. To vidi, besmislena je priča, zato kažem, ne znam, mene i nije zaradilo to što se desilo, bilo je, slažem se, potpuno očekivano, i ne vidim uopšte čemu toliko lamentiranje. Prosto moramo biti svesni da svaka država ima svoj interes, to što su mi braća negde, jeste nam ipak nisu sestre, naravno da je mnogo unosnije biti izdajnik nego ne biti, tako da je to potpuno... Moramo to da... Ali samo da pazi, da ne zaboravim tu, da dodam samo i na ovo tvoje dve stvarčice. Jedna bliska, druga malo dalje. Ovo blizu hoće da kažem, zamisli sada, što bi rekao, da se staviš u neku poziciju onog Montenegrina, koji je sad Montenegrin i navija za Crnu Goru i u redu, a otac mu je bio Srbin, pazi. Otac mu bio Srbin, izjašnjavao se kao Srbin. Pa mora da je neka teška konfuzija kako taj čovjek, šta on razmišlja da on nije ono što mu je otac ili džed ili prađed, nego je nešto drugo. A to je takih slučajeva imaš kod njih. A drugo, šta je meni opet palo na pamet, ja, na primjer, sam baš bio među onima koji je, da kažem, navijao da Joanikije postane mitropolit crnogorsko-primorski, zato što sam ja smatrao od onih kandidata da je opet ipak on najbolji. Razumeš? Pa što mi se smeješ sad, ajde reći. Joanikije je fajzerovski. E, i pazi sada, po meni, pazi, ajde, ušao sam malo u tu duhovnost koliko toliko, nekoliko i ti, ali pazi sada, to je po meni, ajde, voleo mi da me ne demantuješ, zamisli tu stvar, on je, znači, kako bi rekao, postao sada, umjesto Nikšićki, je li tako sad, mitropolit crnogorsko-primorski, i on se sada vraća iz Beograda, znači Sveti arhijerejski sabor, ili mu je dodelio to, i on je sad eto postao duhovnik Crne Gore i vraća se u Crnu Goru. I sad po meni, ja razmišljam, ako je on monah koji je postao vladika, ako je duhovnik ili ne znam šta, onda sad šta mu sledi? Sledi mu takozvano ustoličenje kao vladika, da imaš službu koja je za to prilagođena, i on postaje vladika. E, pazi sad, on tamo organizuje zabavu, kad je došao, zabavu, pazi, zabavu zato što je postao vladika, kao časti, razumeš. I video si one snimke, doveo je ove iz Demokratskog fronta, doveo je muziku, pazi, doveo muziku i ždranje i jedenje. Znači, potpuno isto ko ono krštenje ili svadba ili nešto to. Znači, on pravi svadbu, pazi, zato što je postao vladika. To ne ide, pazi, ne ide po meni, jer je to jedna duhovna stvar i to je moglo samo na neki duhovni način, da kažem, da obeleži, a ne da pravi pijanku. I posle kad je bilo, ne znam da li pratiš to, da je neko u stvari, to smo mi sve otkrili zato što je neko telefonom snimao tu proslavu, uz jedi koliko možeš i popi koliko možeš, i zagrljen je njih kako pevaju, i onda se naljutio Joanikije, zašto je to neko snimao, to je sramotno da se snima i sad je kao zabranjeno da se koriste telefoni, a on je napravio po meni jednu apsolutno
neprilagođenu stvar da pravi proslavu što je postao vladika. Proslavu. Uz pečenje i pevanje. Ja ne znam, jel se slažeš sa mnom ili smatraš da to tako treba da se proslavlja? Ja, Pajzerovskog, ja mislim da je sve moguće, tako da opet kažem ništa za one koji su slušali naš kanal, ništa nije novo, ništa iznenađujuće, prosto to je sve bilo za očekivati. I ja zaista, oni meni nisu interesantni ni po kom osnovu, znači opet kažem, neki me srećan put, šta drugo da im kažem, neka, kako se i to zapravo. Pošto vidim da nisi mnogo raspoložen, pazi, vidim da nisi raspoložen, ni ja, da sada više prepričamo ovde, jel je sve poznato. Ne, su nezanimljivi, kako da kažem, pročitani su, pre godinu i po dana smo rekli bit će tako. I to je sve, mislim, sve se odigrava upravo tako, znači, jednostavno, toliko su providni, toliko je to sve bilo smešno, da je sumano to lamentirati više nad njima. Ali ono što je meni drugo interesantno, to je upravo ono gore spomenuto, imamo sada tog, umjesto, kako se zvao, umjesto ovog, on im je bio premijer, jel, ovoga Haradina, ja došao je ovaj mladi Albin Kurt. I ispade opet, kako da kažem, ja ne znam zašto se stalno forsiraju te neki fini spasioci Srbije, pa ne znam, sad vidimo, otišao nam je Trump, srpska majka, sad nam je tu došao Biden, šitarska majka, mi smo se ponadali, ne možemo sa Ramušem, sad će ovaj kulturni Kurti, a u stvari Kurti ispadne vrlo kurtevit, da tako kažem. Sad, ajde, da mi ne izbaciš ovu reč koju ću da upotrebim. Pazi, ja sam to posmatrao, prvo oni ljudi koji su opravili neku analizu, već su to i nagovestili da je ovaj Kurti daleko, daleko, daleko zajebani igrač nego što je bio ovaj pre njega Haradinaj. Prvo, pazi, nama je Haradinaj malo i odgovarao, ajde da bar jedno što je rekla pametno da ja znam od kad je došla za predsjednicu ili predsjednika vlade, kako god hoćeš, ova lezbejka, ona je jednom rekla, nazvala je Haradinaja kao čoveka iz šume. E tu je pogodila, pazi, to je jedino ono što je pogodila, ona je stvarno liči na nekog divljaka koji je došao iz šume i kad mu facu vidiš da je blago mentalno zaostao, to je čovjek i čije su ruke krvave ne do lakata nego do ramena. Ja kažem da sam ga ja slušao, pazi, kad su njemu postavili pitanje da li je sarađivao sa ovim Radojčićem, ili kako se zove ovaj dole vođa srpske liste koji je ovaj sada optužen za ubistvo Ivanovića, Radojčić, ja mislim da je Milan Radojčić, on je rekao da se on više puta sreo sa Milanom Radojčićem. A onda, ako se sećaš, tu je bila neka frka, pa je to naravno Vučić zamulja da to je u redu, da su ovi sa srpske liste išli, ako se sećaš, na jahtu da pričaju sa šiptarskim predstavnicima, s onim Pacolim, išli na jahtu. Drugo, ta srpska lista u vreme Haradinaja je s njim sarađivala naveliko, on je bio predsjednik vlade. E, znači, sa njim je Vučić prvo mogao da mulja, zato što su obojica kriminalci. S druge strane, ona je imao stvarno jedan teret zločinca koji nije mogao da izbegne, ne može da sakrije to koliko je god pobio ovih svedoka. I pravo da ti kažem, malo i glup. E, sada na njegovo mesto dolazi ovaj Kurti koji je i obrazovaniji i pametniji, ipak nije učestvovao direktno u OVK, tamo nije bio, i da ti kažem, ako pratiš njegovu politiku, on ti je jedna, ajde da nazovemo tamo, krajnje desnica, to samoopredeljenje, koji su apsolutno za to da moraju to da ostanu da protiv pregovora sa Srbijom i da su oni apsolutno kao nezavisna država. I sad, pazi, to je bilo ranije i o tome se dosta diskutuje, ali sad ovaj sastanak prvi njih dvojice, Vučića i Haradinaja, je potvrdio ovo sve što smo mi o Haradinaju mislili. Ima i na umu da je Haradinaj bio u našim zatvorima u Nišu, verovatno znaš kakvi su tamo, dobije tamo i batina i ko zna šta, i on je to proživeo. On je znači neki politički zatvorenik bio i možeš samo da zamisliš šta nam on misli.
šta nam on misli. I sad je evidentno da se njemu pogodilo da je postao premijer kad je Biden došao, znači kad je šiptarska majka na čelu Amerike, i ne bi on ovo tamo ni pričao niti pretio da nema leđa, razumeš, američka. I ko što vidiš, on je bio brutalan. Vučić se posle toga onako, kako si ga video intervju, bio je ko posran, onako ko posran, pa je onda rekao, pazi, oni su nas provocirali, ali mi nismo napustili to i mi nismo kao naseli na njegove provokacije, nego smo samo ćutali. Znači, mi smo ćutali šta god da je ovaj govorio. A još da te podsjetim da je Vučić pre par meseci rekao da mi nećemo da nastavljamo uopšte pregovore dok se ne prizna zajednica srpskih opština, jer je to dogovoreno, a šiptari nisu to uradili. Znači, upravo je. Pazi, šiptari znači nisu ispunili nešto što su potpisali. A sad mu je ovaj Kurti rekao da od zajednice srpskih opština nema ništa. Nema ništa i da to nikad neće ni da postoji. I ovaj je to mudro i hrabro i pobednički prećutanje. Eto. Znači, ja nažalost mislim da je nama Srbima ovaj Kurti, ta kombinacija Kurtija i Bajdena, mnogo, mnogo, mnogo gora nego što je bila kombinacija Haradinaja i Trumpa. Znači, u mnogo smo goroj situaciji, i ko što vidiš, ovo je Kurti čak rekao da on više neće ni da progovara, da ga to uopšte ne zanima, i da je on u stvari došao samo u Brisel da otprilike vidi o čemu se radi i da ništa neće da priznaje od onog što je dogovarao Haradinaj. Znači, kako bi ti rekao, ja, ajde, ohrabri me ti, ali ja neko svetlo na kraju tunela što se Kosova tiče trenutno ne vidim. Trenutno ne vidim, ali opet pazi, ako u Boga verujemo da neka pravda dođe i da se nešto preokrene, ajde. Ali ko će da preokrene i kako, ja to Da ovako, mislim da u ovom slučaju, znači kao i ovo što je bilo malo prije, sve smo pričali s Crnom Gorom, potrebno je otrežnjenje. Potrebno je shvatiti da jednostavno narod mora da razume da mi moramo da se uzdamo u sve svoje kljuse. Naravno, ne baš u ove volove koje nas sad trenutno vode, jer nisu baš one najsjajnije rešenje, ali prosto nemamo mi mnogo tu prijatelja. Možemo plivati da pokušamo neki interes da poklopimo sa nekom od sila, ali znači, uzeti se u neku silu da će nas spasiti ili jednog pojedinca i tako dalje, to je sumanuta priča. Što se tiče Albanije, ja jedino mogu da molim Boga da predsjednik Vučić zaista, čuvajući prvenstveno sebe, ne potpiše zvanično ništa. On jeste nezvanično potpisao i on, ali zvanično i dalje ništa nije potpisano, tako da sve dok je on na tom putu i sve dok čuva sebe, jer on je dovoljno inteligentan da zna onog sekunda kada potpiše zvanično, on je završio karijeru. On više nikad neće biti ništa u Srbiji, osim jednog gubitnika kome će se izgubiti trag i vrlo brzo će otići na đubrište istorije. Pazi, ja opet ne mogu da se stavim u položaj ovih koji su na vlasti i koji su se toliko nadrpali para i toliko se obogatili, ali pretpostavljam da njima, pazi, ajde tim političarima, ajde na primjer da uzmem konkretno Vučiću, da u jednom momentu kad se toliko nakupio i kad se toliko obogatio, da mu ipak dolazi, sad pitanje mu dolazi, a kako će da ostane zabeleženo u istoriji, i da mu nije to nevažno. Ja mislim, ako ikada, pazi, bilo ko potpiše to priznanje Kosovo, da li Dačić ili Brnabićka ili ne znam ko, Đukanović ili Vučić, da će to prezime da nam ostane zabeleženo u istoriji naroda kao Branković. Isto tako. I ostaće zabeležen kao Vujica koji je ubio Karađorđa, znači to ne može da se izbriše, znači ostaće zabeležen za vijek i vjekova kao čovjek koji je potpisao izdaju Kosova. I onda ja mislim da su dovoljno valjda pametni svi da to niko ne uradi. Iako ova Brnabićka onda bi mogla, jer bi ga ona i onako M lezbejka, M Hrvatica, M bi mogla posle toga i da zapali u neku Švajcarsku sa svojom mladom i da tamo gaje ovo dete, bolji su mu uslovi tamo nego ovde.
Tako da može to da nas hleti, ali ja sam opet mogu bi da bude, ja sam poprilično siguran da to penkalom Vučić da potpiše neće. A da li će neko da potpiše, valjda neće niko. Ne znam, ne mogu da ti kažem. Pa opet, ne slažem se, vidi, izdajnika, pogotovo kad su pare u pitanju i kada se to stimuliše određenom količinu novca, uvijek će se naći. Tako da, jednostavno... Pa dobro, da li si ti gledao, pazi mene... Neke stvari promene, ali samo želim da kažem za kraj da jednostavno ljudi moraju da shvate da neće nas spasiti ni neki globalisti, ni neki Trumpovi, ni generali Flinovi, ni ostali likovi iz stripa. Jednostavno, mi na tom zapadu prijatelja nemamo i svaka iluzija da će neki tamo lik da nešto uradi za Srbe, neće, tu priče nema. Dobro, i nešto na kraju da ti priznam, ja ne volim da tebi malo laskam i da ti kažem nešto da si pametan ili da si nešto pogodio, ponekad i omaneš, ali ovo što se tiče Crne Gore i razvoja situacije, tamo, tu moram da ti priznam da skinem kapu, tu jesi pogodio apsolutno, tu si bio prorok i sve ovo što se tamo dešava, tačno si ti to skicirao da ide u tom pravcu, svaka ti čast, ja nisam to pretpostavio, moram da ti kažem da sam ja bio jedan od onih naivnih koji je mislio ode Milo pa će sad da bude drugačije. Eto, priznajem i izvinjavam se svog takvog razmišljanja, ali šta ćeš za nesetve čovjek? Samo je, kako da kažem, ne, nije to nikako moja zasluga, jednostavno to je u razgovoru sa mnogim ljudima koji prate tu materiju, koji su mi skrenuli pažnju na neke detalje, jednostavno onda kad se to sagleda, lako je prosto vidjeti šta se događa. Jer opet kažem, samo čista matematika, kada se kaže većinski ustalo, ba nije, ako 600.200 je ustalo, odmah znaš da je manje od pola. I u startu znaš da to nije, plus normalno novine malo lažu i tako dalje. Ne sporim ja i svaka čast i zaista je velika, velika, velika borba bila tog naroda tamo, u želji da odbrani svoje, međutim, nažalost, ipak su oni malobrojni i to je problem. Znači, to je... Moramo se konsolidovati, to je nešto što u budućnosti moramo da uradimo. Znači, samo natalitet ljudi, to je... Ali opet, pazi, da ja na kraju ispadem krajnje naivan, pazi, možda sam ovako i proglupeo s godinama, ali meni stvarno nije jasno da mi imamo jednu državu, ajde sad neka su i država, Crna Gora koja je pored nas. I mi smo, pazi, tako neke dve države koje idealno nekako, to se kaže u biologiji ako se sjećaš, simbioza. Znači, idealno su istvorene kao države gde nama odgovara da imamo prijateljsku Crnu Goru, tu nam je more, tu su nam luke, jel tako, i za odmor i za spoj, da imamo izlaz na more. Opet Crnoj Gori koja je u onom kršu i koji nema obradivih površina izuzetno odgovara da u zaleđini ima bogatu Srbiju i sa hranom i sa pšenicom ili ne znam s čime, i imamo i te ne znam kroz vekove da kažem to je bila jedna država ili ne znam šta, i sad ne mogu da zamislim zašto, pazi mi, i bez obzira što su oni postali država, mi da smo pametni trebali bi da napravimo tu granicu otvorenu ko što je, pazi, u Evropi ako si išao, kreneš od Nemačke tamo, i mene to iznenadilo gde sam išao u Francusku i prođem i ne znam da sam prošao granicu, pazi, ne znam da sam prošao granicu, i zašto mi to ne bi uradili ovde? Zašto da se svađamo? Čemu uopšte te... Ti apsolutno u pravu i ja se samo plašim da nas ponovo guraju u novu neku Jugoslaviju i to je sve, sad se namešta tako i prosto narod to da li vidi, da li ne vidi. Ali gledao sam, pazi, izvini, ja se u to ne razumem, ali prolazio sam ulicom i vidim veliki pano ispred neke od ovih ambasada, Višegradska grupa. I koliko sam ja shvatio, to su Poljska, Češka... i Mađarska, i Slovačka. Pazi, to su države koje su se skupile u neku višegradsku grupu. I sad ja ne znam, objasniti meni, evo tebi da postavim za kraj to pitanje. Zašto se mi sada, ako treba da imamo neke integracije s njim, s nekim da se povežemo u redu,
I sad, pazi, mjesto mi da odemo sa ovom, pazi, grupom, da smo tu i sa Mađarima, i sa Poljacima, i sa Česima, i Slovacima, i tako dalje, mi idemo u integracije sa Severnom Makedonijom i Albanijom, pazi, jebi ga. Znači, mi u stvari pomažemo, pazi, time, i sad, pazi, tu sad Severna Makedonija, Albanija, i Kosovo tu treba da se pridruži i mi šta radimo? Mi pravimo praktično proširenu Veliku Albaniju. Znači to će da bude, to je sve što i ulazi u Veliku Albaniju, tu fali deo Grčke, jel tako? I tu smo mi s tim. I zašto mi prvo idemo s ovim koji će sutra da nas pokolju ako imaju prilike, s druge strane sa ekonomskog gledišta, pa te idemo s tom bedom koji su od nas gori, pa sa najgorom. Zar nije logika da se pridružimo ovim višegradskim zemljama? Prvo, tu imamo i par zemalja koji su ni nisu priznali Kosovo. Drugo, ja sam gledao što je meni najpozitivnije od svega u Evropi. Jedina pozitivna stvar što vidim da se kod ovih mladih Poljaka, Čeha i Slovaka budi taj panslavizam, ne znam odakle im to, da ti iskreno kažem, ali ipak oni dolaze s onim parolama Kosovo je Srbija i podržavaju Srbiju. Znači, probudilo se, znaš kako, valjda neki koren je proradio. I mi smo trebali da idemo gore sa tim ljudima, i zbog ekonomskih razloga, i zbog strategijskih. A ne s ovima dole, pazi, s ovim, ne daj Bože, pa ovo dole nam je kamen o glavu u vir, da nas neko ubaci. Eto, tako gledam na to. Pa šta da radimo, bit će šta biti mora, nadamo se najboljem. Mnogo smo zamračili, ajmo neka vesela poruka za kraj. Pa ja samo vidim vesele poruke u ovim našim, šta jedino nam je svetlo ovi uspesi Srba, i ja bi, ne znam da li sam to tobe, ti ne pratiš taj sport, ali pazi, ovo je neverovatna stvar, pazi, neverovatna, istorijski neverovatna, da ti u prvoj petorci ove godine 2021. u prvoj petorci Američke profesionalne lige, pazi, imaš dva Srbina. Znači, od pet igrača imaš tri ona crnca ogromna i dva Srbina u pet najboljih košarkaša na planeti. I sad kad pomisliš da, da nas Srba ima jedno desetak miliona sa svim dijasporama ili ne znam kako, znači desetak miliona, jedna nacija od desetak miliona je dala dvojicu od pet. To neće nikada da se ponovi, da ti ja kažem, u istoriji, jer pazi, inače su to obično bilo svih pet crnaca. Vrlo retko je neki belac ušao u tih pet, a sada dva Srbina, znači Luka Dončić i Nikola Jokić. Mi od pet najboljih košarkaša na svetu imamo dva. I sad mi imamo u ove godine, pazi, situaciju da imamo najbolje košarkaša na svetu, kako je proglašen Nikola Jokić, MVP, i imamo najboljeg tenisera na svetu. Pazi, jedna zemlja mala nikakva. Eto, da završimo sa nekim tako optimizmom, znači to samo Bog možda ugodi da tako, i to ima i na umu, pazi, pošto sam živio u inostranstvu, gledaj ti, na primjer, mi imamo te poznate, ajde, ruku na srce, imali smo i vaterpoliste, i odbojkaše, i žene, ne znam, ova skače u dalje, i tako dalje. Ali s jedne strane propagandne, pazi, taj Jokić i, na primjer, Đoković i ovaj Dončić, oni su u mediji bar hiljadu puta prisutniji. Ti sada odeš na ulicu u Americi i da nađeš 50 prvih ljudi i da ih pitaš da li vi znate ime bilo kog vaterpoliste, ikada niko ne bi znao. Niko, to ljudi ne prate, ne gleda niko. Da odeš sada u, ne znam, Nemačku i da pitaš da li znate jednog odbojkaša ikad koji igra odbojku, ne bi nikog potrefio. Ali da mu kažeš, pazi, da li znaš tenisera, znao bi Đokovića sigurno. Znači, oni su uspeli tamo gde se najteže uspeva, u najelitnijim i najkonkurentnijim sportovima, i onda stvarno mi Srbi onako možemo da budemo tu malo prepotentni i da mi pomislimo malo rasistički da smo mi bolji od dobre ostalog sveta. Pa nemoguće je to tako slučajno, da nas je Bog obdario nas sa ovih prostora, da smo talentovaniji i bolji nego ostali. To pokazuje ajde, mi sad ti zanosimo u to, ali ajde, objasni ti meni ono što sam rekao. Od pet u petorci, dva Srbina, pet najboljih košarkaša planete.
najbolji teniser planete, znaš u tenisu i sam koja je to konkurencija, koliko hiljada i hiljada njih mlati tu lopticu po ceo dan ne bi li uspeo, koliko miliona klinaca igra tu košarku da bi došla do te visine, a evo ovi naši su uspeli. Zato je to što kažeš na kraju da kažem, mi smo izuzetno talentovan i pametan i sposoban narod, ali neće nas izgleda ali doći će i naše vreme jednog dana, mora će da dođe.